prvi je ušao Medonja, odbiva na Galića Galeta. Brizana, Šašana, približiš. Malo približiš. Za narednu godinu bit će i tih najava, danas i sutra, pa ću onako oblice, samo datume, bez nekih, kada neko dođe i kaže, ja znam, moja Korida naredne godine, taj datume, neka se zna, pa ćemo i to odraditi, naravno, da neko može datume korigovati, ali tu su 4 udara, oni to lijepo objavi, jel tako, momci? Sretan rođendan. Da naredne godine u što većem zdravlju, srći i veselju to dočekamo zajedno.